Vi ljudi nećete da verujete gde smo mi sve danas bili. Znači, jutro su u Ljubljani pa do Bohinja, evo sad smo na jezeru Jasna. Prvo da kažemo, realno. Milane, nešto? Zdravo ljudi i dobrodošli u novi video. Danas Kod Kido Team ide za Ljubljanu. Ovaj video nastao je kao ideja da pratimo jedan behind the scenes content IT firme koja putuje iz Niša autom do Slovenije. Tako da ćemo kroz ovo trodnevno putovanje posetiti Bohinjsko jezero, ići na planinarenje i takođe imati važne sastanke u Ljubljani. Ja se nadam da će vam ovaj content biti zanimljiv i ovo je samo najava mnogo novih stvari koje mi tek planiramo da snimamo i takođe da izbacujemo na našim društvenim mrežama. Uživajte, pretplatite se i ostanite do kraja videa. Dobro jutro ljudi, mi smo sinoć stigli u Sloveniju oko 2:30, trenutno je 10:20, ustali smo pre jedno pola sata i Milan i ja se polako pripremamo da krenemo do grada. Gorana je jutros otišla na sastanak koji sam već najavio da ima da završi, a Milan i ja se spremamo i krećemo polako na doručak. Jedva čekamo iskreno da vidimo centar Ljubljane, da se prošetamo do Tivoli parka, do Tromostovlja i kasnije očekujte naravno video sa Bohinjskog jezera, trebalo bi da odemo i na planinarenje, tako da dan pun aktivnosti, ali smo veoma uzbuđeni oko svega toga. I ljudi, evo, trenutno se nalazimo na jezeru Bohinj, meni je ovo prvi put ovde i iskreno mogu da kažem da je prelepo, kao što možete i da vidite po samim kadrovima koje smo spremili za vas, pa evo nešto Gorana malo više da vam kaže o tome kako i se čini, ona je ovde bila milion puta, živela u Sloveniji, tako da može mnogo više i lepše neke stvari da vam kaže o tome. Da, što se tiče jezera Bohinj, meni se ovo jezero jako sviđa, prvo zato što nije uopšte urbano. I mi smo pronašli jedan deo mali skrivenu plažicu, koja je onako za nekolicinu ljudi, dosta je privatna i baš je lepo. Nema kafića, restorana, barova i svih ostalih stvari, dakle ovo je u sklopu nekog kampa. Meni je to još bolje zato što možeš da dođeš malo da odmoriš misli. Bilo bi bolje da ne snimamo video i da ne radimo na odmoru, ali dobro, nema veze, mislim ovo tehnički nije odmor, pa onda i u redu da snimimo po koji video, šalim se. Iskreno, već sam na početku videa baš pričao o tome da jesmo se dugo vozili i jeste stvarno daleko jer smo mi iz Niša krenuli oko 7:30, stigli noća su 2:30, to jest jutro su 2:30, putovali smo koliko je to 7-8 sati, tako da jeste bilo dosta naporno, iskreno dok smo stigli, ali čim smo došli u Sloveniju, mislim, vreme je toliko prelepo i sunce je svude i stvarno neverovatno je to što Gorana kaže da nije pala ni do sad barem kiša, tako da smo danas imali dosta aktivnosti, šetali se po Ljubljani, jeli ćevape, išli na kafu, tako da baš je stvarno prelepo. Evo sad smo ovde i na jezeru Bohinj i sutra planiramo da idemo verovatno na neko planinarenje ili ako ne odemo na planinarenje verovatno ćemo otići i do mora. Tako da, stvarno je prelepo, iskreno ovde bi se vratio, bukvalno odmah ne bi ni išao nazad za Niš. Jezero Jasna, ja ne znam, mislim da će... Da li je potrebno reći bilo šta? Ali bukvalno, ja mislim da vi ljudi nećete da verujete gde smo mi sve danas bili. Znači, jutro su u Ljubljani pa do Bohinja, evo sad smo na jezeru Jasna. Šta bi mogli drugo da kažemo, realno? Milane, nešto?
Dobro jutro ljudi, evo mi smo pre jedno sat vremena ustali, došli na doručak do centra i evo polako se pripremamo da krenemo nazad za Niš, a iskreno mnogo smo umorni, jučerašnji dan je bio prepun aktivnosti, čak smo uspeli i uveče da izađemo do grada, da se prošetamo malo i noću Ljubljanom, tako da ovo je bilo jedno prelepo putovanje, mi vam se javljamo sa još nekim kadrovima dok budemo došli do samog Niša i da završimo naravno samo ovaj vlog. Vi nas zapratite naravno, bit će još mnogo sadržaja, mnogo novog materijala, tako da uživajte i ostanite do kraja videa. I ljudi, mi smo sinoć stigli, iskreno smo preumorni, putovali smo preko 12 sati, probali smo da pređemo na jednu srpsko-hrvatsku granicu, Batrovci-Bajakovo, međutim prosečno čekanje je bilo 5 sati pa smo otišli na drugu granicu, Tovarnik, međutim ona je bila zatvorena, zatim smo išli do Iloka i tu je bilo zatvoreno i na kraju smo prešli negde kod Šida, tako da iskreno bilo je baš naporno putovanje dok smo došli iz Ljubljane do Niša. Međutim, generalno bih rekao ovako da je putovanje bilo stvarno prelepo, malo mi je krivo iskreno što eto nismo stigli da odemo i na planinarenje, ali smo stvarno bili preumorni jer je prethodni dan, kao što ste videli, gde smo išli do jezera Jasna i do Bohinjskog jezera bio prenaporan, jer smo se i ujutru šetali dosta po Ljubljani, tako da čak smo i uveče izašli do Ljubljane, do centra Ljubljane. Tako da, stvarno jedno prelepo putovanje, ja se iskreno nadam da ćemo ovo putovanje ponoviti ili otići na neko drugo mesto, naravno, ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ovo je samo početak, mnogo novih videa i novih kampanja koje tek planiramo da snimamo i radimo, tako da zapratite nas, ostanite uz Kod Kido. Kod Kido nije jedna obična IT firma, Kod Kido je više od IT firme, zato i ja često kažem da je ovo sve samo početak jednog velikog brenda. Hvala na gledanju i mi se vidimo u sledećem videu.